Antena. Dobrodošli u jutarnji show gdje se traži super uho, danas osoba koja će biti zavist čitavog kvarta, ajmo to tako reći. Imamo stvar koju ćete obožavati, ali treba pogoditi koju izvodi. Koji je ovo zvuk? 0913007897. Ernest. Zvuk je uključivanje novog iPhone-a. Gorane. To je zvuk možda Windowsa 11. Ha, nije ni to bilo. Znaš kaj je zanimljivo? Svi dečki idu na tehnologiju, a cure su ko ja. Znači, Mihajla nam je poslala jel super uho Oliver Dragojević Splite moj. Pa čak mi malo ima nekog tog retro. Super uho. Antena. Marcel se javio. Znači, odmah sam prepoznao, to je Playka 5. Nisam je stigao preorderati. Otkud ti ta ideja sa Playkom? Kak ne bi prepoznao od djetinjstva, od malih nogu igram i sve to, tako da... Znači nisi u vezi, vjerojatno. Pa jesam. Dragi Marcel, čestita! to je točno, to je točan odgovor. Super uho. Pa mislim, uz titulu nisam ni rekao, ali uz titulu i dolazi još nova Playka 5 kao poklon tebi. Molim? Da! Jesi očekivao ovo? Ne, ja ne znam kaj bi sad rekao, ja tresem se, Dragi Marcel, čestitam ti, super uho si i nova Playka 5 ide tebi, tako da ovaj zvuk možeš slušat sam doma u sobi. Ajme. Stvari koje voliš. Antena.